Neuspeh, veze. Okej. Okay. What the fuck? Lik, brate, isprozivao sve muškarce. Kako je bre muškare? Slušajte, ne slušajte ovog retarda. Molim vas, ljudi, ne slušajte ovog retarda. Znači, ne budite, molim vas, u zabludi. Znači, ne može muškarac da bude odgovoran za uspeh veze. To ne postoji. Molim vas, kako to, brate? Pa čekaj, šta? Riba je debilka, ode jebe se sa drugima i ti budeš u fazonu? Ne, ne, ne. Ja sam kriv što ova veza ne ide. A ne zato što, a ne devojka koja je 14 crnih kurčeva iz usta, brate, viri. Ono, what the fuck, bure, šta je, šta slama lik, brate? Okej, znači, to je to. A Mihajla je jedna super devojka. Treći put je rekao super devojka, što znači da on to ne misli. I...